Ja sam Dragan Burdelja, sa mnom danas je predivna Tamara Lazić. Ćao. I danas ću vam odgovoriti na najčešće postavljena pitanja, a i zablude kada je make-up u pitanju. Dobar serum, koristim dobru hidratantnu kremu, koristim kremu za predeo ispod očiju i nikad ne zaboravljam da iznegujem usne. Kada je postizanje tog prirodnog izgleda u pitanju su korektori. Kad kažem korektori, mislim na proizvode koji koriguju tonove. Vi korektorima možete da na jedan potpuno prirodan način regulišete tamne fleke, kolutove ispod očiju, kolutove oko usana i sve te razlike koje imate na koži. Što je podočnjak tamniji i korektor bi trebalo da bude tamniji? Preporučujem kombinaciju različitih veličina četki da bi se tečna podloga nanela apsolutno svuda. Prsti jesu možda i najbolji alat i svi ih imamo. Često pranje, da, ja posle svake upotrebe, vi kako vam odgovara, barem jednom nedeljno, molim vas. Korišćenje samo tamnije tečne podloge za konturisanje ili blago pigmentisanih proizvoda za konturisanje. Nema potrebe da vi imate dve crne linije na obrazima koje ćete blendirati i spajati ili sa tečnom podlogom da biste naglasili jagodice. Uvek preporučujem da se koriste proizvodi koji su blaže pigmentisani, pogotovo za ljude koji nemaju iskustva. Sva šminka može da se koristi apsolutno onako kako ti odrediš i misliš. Uopšte ne treba da sad se strogo držimo pravila. Rumenilo jeste veliki trend i nanosi se preko celih obraza, na vrh jagodica, pa čak ovako i na koren nosa, vrh nosa obavezno. I još jedna od vrlo bitnih stvari kada je lice u pitanju jeste setovanje svega toga što smo naneli. Pre setovanja dobro utapkam proizvod ispod očiju, a onda isto tako i da ga setem, da ga bukvalno utrljam u deo ispod oka, dakle u svim pravcima.